Dobrodošli u moj podcast. Ja sam dr. Nikola Subotić i neko ko je naučio da se iza svakog osmeha, iza svake tišine i iza svakog dobro sam krije priča koja zaslužuje da bude saslušana. E sad, od strane koga? Kako da znamo kome se obratiti, kome otići po tu pomoć? Zato što mi trenutno na tržištu mentalne pomoći imamo psihijatre, psihoterapeute, psihologe, motivacione govornike, life coachove, pa sve od toga znam komšu koji ima dobru energiju. Tako da sam kao ideju dobio da u goste pozovem Anu Rodić, sertifikovanog life coacha, ćao Ana, i doktora Branimira Radmanovića, profesora psihijatrije. Dobar dan. Ajmo ovako za početak, Ana, prvo mi reci šta je to life coach, čime se tačno baviš i sve o tome. Da bih rekla sve o tome, onako trebalo bi mi dosta vremena, ali bit ću koncizna i reći osnovne stvari, jer pored coachinga bavim se još, odnosno završavam edukaciju za psihoterapeuta i završila sam edukaciju iz NLP-a, koji mi je zapravo alat za coaching, a coaching zovemo zanat. E sad, šta je coaching? Coaching je zapravo kod nas vrlo tabuiziran, a na zapadu nekako on već postoji duže vremena i više se povezuje sa sportom. Međutim, coaching može da se primenjuje u ostalim oblastima života. I to je zapravo metodologija koja je vrlo strukturirana i koja podrazumeva podršku klijentima na putu ostvarenja njihovih ciljeva. To ovako vrlo opšte zvuči. Šta to znači konkretnije? Konkretnije to znači da, zamislite recimo, kao recimo imate kočiju sa dva konja i uđe osoba koja će da se vozi u toj kočiji i sad coach je osoba koja će da upravlja konjima, ali da bi znao gde da ide, klijent, odnosno osoba koja sedne u tu kočiju, mora da mu kaže šta želi i dokle želi da stigne. Nekada ta osoba ni ne zna tačno gde hoće da ode. U tome je, između ostalog, uloga coacha. Da pomogne ljudima da shvate šta žele, šta im je važno, koje resurse unutar sebe i van sebe imaju za ostvarenje tih ciljeva, šta ih u tome sprečava, opstruiše, bilo da je opet, endogeno ili egzogeno, da li je to nešto što su strahovi, uverenja ili su tu možda neke životne okolnosti, i onda im takođe coach pomaže vrlo često i u organizaciji, odnosno postavljanju cilja, ali ne bavi se samo ciljevima. Integrativni coaching se bavi i promenom uverenja, bavi se radom i sa strahovima. Sad, naravno, kasnije možemo i pričati o tome kojim intenzitetom strahova se bavi, i bavi se takođe i pomoći klijentu da unapredi svoju komunikaciju sa sobom i sa drugim ljudima, a da bi to mogao, važno je da čovek razume sebe. Tako da coach može i u tome da pomogne ljudima. Hvala ti. A šta ti, Mane, misliš, kako čovek koji dođe i traži pomoć, kako da razlikuje stručnost i znanje od marketinga? Teško pitanje. Ja mislim da i u stručnosti i znanju postoji dosta marketinga. Mislim da... U smislu kako prezentuješ sebe? U smislu kako prezentuješ sebe i kako te drugi shvataju i kako te drugi reklamiraju i šta radiš na tome da te reklamiraju. Sad pričamo o visokostručnoj pomoći. Postoje takozvani estradni psihijatri koji su jako popularni. Neću da kažem da li ja tu spadam ili ne spadam, ali masu puta ljudi neopravdano će doći kod nekog, a zapostaviti nekog drugog samo zbog marketinga. Samo taj psihijatar može da ti pomogne i samo ti njega tražiš, što svakako nije istina. Taj psihijatar može da ima benefite, finansijske ili da mu raste ego, onako, wow, ja sam psihijatar koji ima najveći broj pregleda, i to sad govori malo i o njegovoj, odnosno mojoj strukturi ličnosti, ali mislim da kad nekome stvarno treba pomoć i ko je u velikom problemu, vrlo često može da skrene i na pogrešan put i da se nekad ne obrati ljudima koji bi mogli da mu pomognu i adekvatnije, a potpadne pod uticaj sredine, marketinga, estradnog uticaja ko je popularan i tako dalje, i da ode kod nekog ko će mu možda površno pomoći ili neće pomoći. Ovde pričam pod uslovom da smo svi stručni kod koga bi se javio. A koliko to lutanje može da bude kobno po osobu koja je došla po pomoć? Sad opet tu imamo više uticaja.
Imamo strukturu ličnosti te osobe koja će da luta. Koliko je ona sposobna u tom trenutku da donosi prave odluke. Neko ko je anksiozan ili depresivan, da uzmemo to za primer, pitanje je koliko je u tom trenutku sposoban da rasuđe, ne kažem da je neuviđavan, nekritičan, ali da donosi prave odluke. Mi kad smo ranjeni, emotivno ranjeni, u problemu, vrlo često možemo da donesemo i loše odluke. I onda u tom šetanju nezadovoljstvom, kako nas je neki lekar primio, kako je neki psihijatar, kako je pričao sa nama, pa ovaj psihijatar piše samo lekove, ovaj radi samo psihoterapiju, bolje ići kod psihoterapeuta, može da se izgubi neko prilično dragoceno vreme. A u vremenu kada, recimo, meni se bar čini da ljudi možda prelako koriste reč depresivan. Od toga da, recimo, bila mi je loša kafa, baš sam danas depresivan. Kako sada vi usmeravate ljude da razlikuju neku normalnu dnevnu tugu od zapravo depresije? Kako to prepoznate? Mogu ja prvo, da. Pa, jako je važno zato steći određena znanja, jel? I znati po kojim kriterijumima to da prepoznamo, da bismo mogli upravo da imamo i savest i svesnost da li smo mi sposobni i kompetentni da pomognemo tom klijentu, toj osobi koja dođe, ili imamo stručnu obavezu, ali opet pominjem savest da ga uputimo dalje. Dakle, ukoliko je osoba, znači to ipak mora da prođe neko vreme kako bismo u razgovoru sa osobom po raznim parametrima primetili, znači nekako i po samom držanju i po načinu na koji osoba razgovara i da bismo saznali šta se dešavalo u nekom prethodnom periodu, ali ukoliko osoba nema želju da ustane iz kreveta, ukoliko ne može da jede, ne može da spava, ne može adekvatno da funkcioniše u smislu, ne može da radi posao koji radi, ukoliko su joj se poremetile funkcije koje su do tada regularno funkcionisale, onda verovatno postoji značajan oblik neke vrste kliničke depresije. Ali to mora da dijagnostikuje psihijatar. Tu je jasna granica. Tu je jasna granica, dakle to može da primeti i treba da primeti osoba koja se bavi coachingom ili psihoterapijom. Da se ne bi gubilo vreme u usmeravanju. Da se ne bi gubilo ne samo to, i to tačno, ali i da ne bi uradila nešto za što nije nekompetentna i napravila štetu. Ali je zato važno da zna koji su parametri, jel? I da se, ja, dakle, kao coach i budući psihoterapeut, mogu da radim sa ljudima koji imaju blaže oblike depresije i anksioznosti. Neke vrste socijalnih fobija, agorafobije opet tako su blaže, jel? Ali ukoliko primetim da je to stanje koje osobu poprilično destabilizuje, moja obaveza je da ga pošaljem kod psihijatra koji će onda to da dijagnostikuje i da, ukoliko je potrebno, propiše određenu psihofarmakoterapiju. I to je, kako vam kažem, nažalost nije zakonski definisano, ali nekako mi moramo to da znamo i da ljude uputimo da je to jako važno. A šta kaže zakon kad se već dotakle te teme, u smislu ko sme da se zakonski bavi ljudskim umom? Ljudski um je vrlo širok pojam. Neurohirurzi, recimo. Da, na primer. Mogli da se bave ljudskim umom, odnosno ljudskim mozgom. Mehanički, da. Jeste, pa evo, upravo to znači... Ok, ko sme, a da ne upotrebi noževe? Dobro pitanje. Dakle, odnosno sa ljudima i u radu sa njihovom psihom i emocijama mogu da rade i psihoterapeuti, mogu da rade i psihijatri i koučevi, ali opet ovi nivoji su jako važni. Dakle, ukoliko postoji problem sa poremećajima ličnosti i ozbiljnim traumama, za to su zaduženi psihijatri, a psihijatri su ljudi koji su završili medicinski fakultet, imaju specijalizaciju iz oblasti psihijatrije. Ukoliko ljudi imaju probleme u odnosima, ukoliko uoče određene obrasce koji se ponavljaju, na primjer, shvatam da sam u toksičnom odnosu i da stalno se zabavljam s istim muškarcem koji je samo u liku drugog čoveka, jel? Pa kao da vidim šta mi je to. Ukoliko nekako ne mogu da izađem iz nekog začaranog kruga, ok, hoću da upoznam bolje sebe i svoju ličnost, recimo javim se psihoterapeutu, a ako sam nekako očuvane strukture ličnosti, samo mi je možda nejasno gde ću da idem, šta da radim, hajde malo da pojačam samopouzdanje, neke svoje osobine, onda mogu da se javim kouču, mada jedna osoba može da bude i kouč i psihoterapeut, može i psihijatar u isto vreme, naravno ne isključuje jedno drugo, ali je zato važno da se ljudi raspitaju i da shvate ne samo koje su diplome
stručnjaka kod koje idu, nego da potraže i preporuke, da shvate kakva su iskustva drugi ljudi imali sa tom osobom i koje su njegove ingerencije. Dobro, ja moram ovde da se ubacim to sad u 21. veku, evo, prošlo nam je prvi kvartal, prolazi nam prvi kvartal, sa savremenim tehnologijama, internetom, društvenim mrežama, što se referenci tiče, to nije problem, što se tiče provere, ali mislim da isto taj klijent ili pacijent, što bi ja rekao, prosto mora i on da osjeti na početku da li mu je neko, što bi naš narod rekao, legao ili nije. Energetski nekako razumeva. Da li se razumeju, da li se on osjeća prijatno tamo. Dotakli smo se danas jedne teme u ovom podcastu koja je jako ozbiljna. Baš ovo što si pomenuo. Life coaching, psihoterapija, farmakoterapija, psihijatrija, hospitalno, ambulantno lečenje. Ovo je širok pojam. Bitna je ta zakonska regulacija, možemo se vratiti kasnije na nju. Ja bih se dotakao jedne druge stvari. Postoji među mojim kolegama, verovatno među tvojim kolegama, oni koji ni podaštavaju one druge. Apsolutno. Koji kao, ma kakva psihoterapija, to rešava psihijatar sve i niko ne zna dobro da radi psihijatriju, ali sam isto tako upoznao preko svojih pacijenata ili čuo za dosta psihoterapeuta ili life coachinga, life coacheva, da, koji preporučuju, ma ne, dobro, sad ti je već bolje, ne treba ti da ideš kod psihijatra, mi možemo sve da rešimo i da psihoterapeut sve može da reši. Opet se vraćamo ono što ponavljam i studentima i pacijentima i svima ostalima kao papagaj. Čovek je bio psihosocijalna jedinka. Ima svoj biološki deo, a to su neurotransmiteri, to su nervne ćelije, to je mozak, to je genetska predispozicija, to je ono što nasledimo od svojih roditelja. Ima svoj psihološki deo, a to je ono što si pomenula, mehanizmi odbrane, integracija, i socijalni deo, šta mu se dešava? Da li živi u 20 kvadrata, da li živi u... Nije nužno da one što živi u 250 kvadrata i one u 20 kvadrata, ima bolji kvalitet života. Ali da li je neko izgubio dragog člana porodice, da li je prevareno drage osobe? Znači, moramo to sve da uzmemo jedno kad radimo sa pacijentom, odnosno klijentom. A iz tvojeg iskustva sad, koliko misliš da osobi pomogne farmakoterapija bez te neke pomoći sa strane? Tu mislim na psihoterapiju, na life coaching i na sve ostalo. I socioterapiju, recimo da se dotaknemo nije kao treće, da. Pa, ja sam, moram da kažem, biološki orijentisan psihijatar. Dobro, u principu... Znači, verujem u lekove. Da. I mislim da lekovi pomažu dosta. E sad, ajde napravimo tu jednu granicu. Našim kolegama koji se bave somatskom medicinom, internistima, ajde uzet ću za primjer endokrinologe, je lako, okej, granica za normalne vrednosti glikemije je 6. Preko 6 idemo na dalje ispitivanje. Ispod 6, okej, pritisak 60 sa 120 do 90, dijastorni, 160, sistolni, radi se ovako, ne radi se ovako i tako dalje. Ko meri dušu? Ko ima kantar za dušu? Tu se malo više flertuje sa... To je problem. I pazite, tu postoje kriterijumi. Veliki problem je što misle, da kažem, ljudi koji nisu imali dodira sa psihijatrijom i psihičkim, mentalnim poremećima, da se nešto onostrano dešava ljudima. Naši pacijenti dobijaju nešto samo u kvantitetu, ne kvalitetu. Svi smo nekad bili depresivni, svi nekada nismo mogli da spavamo, svi smo nekad bili sumnjičavi i tako dalje i tako dalje. Kad to počne da remeti kvalitet života u manjoj ili većoj meri, možemo da razmišljamo da se radi o poremećaju, a onda možemo da određujemo i da li nekog, pa je dešavalo se i meni, moram da kažem retko, ali da kažem pacijentima da su samo za psihoterapeuta i da ih zamolim da nađu nekog, imam preporuke koga ja preporučujem, ako me pitaju za preporuke. Ali, u principu, ja verujem u biološku terapiju, verujem u lekove, ali isto tako kada me pacijenti pitaju, jel mislite da treba da se javim psihoterapeutu ili life coachu, obavezno. Jer može samo da pomogne. Ajmo sad da prvo neke osnove da malo sad to onako razdrmamo. Šta je depresija, a šta je samo neka dnevna, višednevna, sedmodnevna tuga? Kako ti to razlikuješ, Ana? Pa, upravo... Osoba koja prvi put dođe kod tebe. Nikakav background, nema u smislu lečenja. Nikakav background, tako je. Ono što sam rekla, bio psihosocijalna, znači moram da saznam neke stvari, ali moram i da vidim neke stvari. Dakle, samim
držanjem osobe, načinom na koji govori, ali i time što će mi reći šta se dešavalo, jer ja ne mogu da znam šta se dešavalo u prethodnom periodu, znači ipak moramo da imamo određenu istoriju, da uzmemo neku, što bi se reklo, medicinski anamnezu. U tome mi dosta pomaže i iskustvo, dakle, ja imajući u vidu da sam radila i da sam do sada bila u kontaktu sa ljudima koji su bili samo duboko tužni ili akutno tužni, ali nisu, nekako su se nosili sa tim na drugačiji način. Znači, jako je teško sad baš to, meni konkretno, vama verovatno nije, baš u prvom trenutku na prvi pogled. Znači, moram da dobijem ipak neke informacije i neke načine na koje ta osoba izražava sve to što izražava, a to su ovi kriterijumi koje sam sad navela. Da li si možda zakonski limitirana u smislu dijagnostikovanja i terapije? Pretpostavljam da... Da, jesam. Samo psihijatar može da donese, koliko ja znam. I to nije siva zona, to je crno-belo. To je crno-belo. Ostali, pazite, mi nemamo zakon o psihoterapiji donet još uvek, da ne pričamo o zakonu o coachingu, mislim, nažalost. Postoje određene institucije, ali koje su na nivou udruženja, jel? To su udruženja, ja sam član jednog od tih udruženja, koje je sada u procesu i međunarodne akreditacije, koje su osnovali naši istaknuti koučevi i ljudi koji se bave i edukacijom i gde su rigorozni kriterijumi prijema koučeva u to, znači moramo da dokažemo sertifikate, broj sati rada i tako dalje. Cilj tog udruženja je zaštita klijenata u smislu toga da mogu da se jave ili da prijave ukoliko primete nešto, ali i našeg stručnog usavršavanja. Međutim, to je poprilično, je dosta toga nerešenog i nedefinisanog. To da li ću ja raditi sa dubokim traumama i sa kliničkom depresijom, na kraju krajeva, ne ja, nego bilo ko od nas, ostane nekako na nivou moje savesti i mog prepoznavanja. Je li tako? Ja moram ovde da dodam nešto na ovo što ste rekla. Preko nam je potreban zakon, da zakonski regulišemo i polje psihoterapije i na kraju life coachinga, jer sve dotle ja sam psihijatar i da bi bio psihijatar ja imam neku licencu i imam broj te licence i prava i obaveze koje ta licenca donosi i daje mi je komora, Lekarska komora Srbije. To mora zakonski da se, znači, rekla si ovo je na nivou udruženja i stvarno postoje odlična strukovna udruženja koje ti kaže, ok, ti si završio kurs, završio si edukaciju kod nekog ko je sertifikovan za edukaciju, ali to mora da se ubaci u zakonske okvire. To mora da se ubaci u zakonske okvire da bi i klijent koji ide na psihoterapiju znao šta može da očekuje i kome da se žali. Tako da mislim da sad kao ovom prilikom apelujemo, ali mislim da se radi na tome i poznajem neke ljude koji rade na tome i mislim da nismo daleko od toga. Doduše, slušali smo u nekoliko navrata, ali mislim da će neka ekipa koja radi na tome uspeti uskoro da dovede taj zakon na svetlo dana. A i treba biti iskren da, recimo, ja sam iskreno imao malo onako sumnje u taj life coaching i ne toliko sa ljudima koji se time bave, koliko sa ljudima koji uče te ljude kojim se time bave. A tu treba biti, onako, treba otvoreno reći, loš psihijatar, mentor će napraviti loše psihijatre. Mislim, to je prosto... I prosečan će napraviti prosečan. Upravo to. Znači, ovde, ovako, postoji dosta predrasuda o koučevima i o coachingu, ali moram reći da ljudi koji danas na mrežama i u javnosti istupaju vrlo proizvoljno i možda čak i bez edukacije doprinose tome. I narušavaju reputaciju ove, ne znam da li bih mogla nazvati to profesija, ali struka, praksa, pošto nije baš definisano kao profesija, ali ja to tako doživljavam, kao neki svoj poziv. Da, narušavaju. I zato je nekako, meni nije ni čudno kad neko ima predrasudu i ja imam svoje argumente koje mogu da iskoristim u slučaju da neko želi to da čuje. Ali više ne radim onako a priori, da sad svima objasnim zašto i kako je to dobro, već evo kad neko želi da čuje, kad nekoga to zanima. I zaista ljudi koji prođu kroz kvalitetan coaching, sa kvalitetnim koučevima i baš za situacije koje su primerene za to, znaju kakve benefite to može da donese i kakve promene u životu. Jer zaista, coaching se nalazi, ako posmatramo Maslowljevu piramidu potreba, recimo, psihoterapija je negde na onim nižim, da tako kažem, psihičko i emotivno preživljavanje.
Coaching se nalazi negde na nivou samoostvarenja. To je negde pri vrhu ili sam vrh Maslowove piramide potreba, što znači da si ti već došao do nekog značajnog kvaliteta života i onda osjećaš kako on može biti još bolji upravo uz pomoć ljudi koji ti pruže u tome podršku i usmerenje. Ne daju ti savete, znači i to bih želela isto da kažem da je jako važno da coach ne daje savete, u smislu, ok, možemo reći nešto kao ideju, predlog i tako dalje, neko svoje iskustvo. Ne daje savet u smislu dođe neko, na primjer, sa ljubavnim problemima i pita ti direktno da li treba da se razvedim. Tako je. Ti se tu ostaješ u okvirima... Ostajem u okvirima preispitivanja i pomoći toj osobi da ona shvati zašto ona uopšte postavlja to pitanje. Zašto hoće da se razvede? Šta je tu problem? Koji su to kriterijumi? Zašto je ona uopšte bila u tom braku, na primjer, i tako dalje. Znači, da pomognem osobi da sama dođe do odgovora. Ajde sad ja moram nešto ja da pitam. Ajde. Palo mi je sad na pamet. Ja negde kao psihijatar u tim situacijama uvek volim da čujem i supružnika, odnosno suprugu. To je sad neka porodično-bračna, ne radim porodično-bračnu terapiju, ali da li je to u tvojoj profesiji da ti pozoveš, recimo, jel ti dozvoljava profesija da pozoveš i drugu stranu da čuješ? Da, dozvoljava. U tom slučaju to bi bila partnerska terapija, ali samo u slučaju ako postoji obostrana saglasnost, odnosno želja da... A kad je to želja da rade na tom odnosu? A to je u slučaju kad oni hoće da poprave taj odnos. Ako klijent koji se meni javi hoće da se razvede, ja bih bila u sukobu interesa ukoliko bih pojedinačno radila znači ne bih smela da radim i sa supružnikom, ali ja mogu pitati, odnosno procenim u razgovoru sa samim klijentom da li su oni zainteresovani za neki zajednički razgovor. I onda možemo zajedno da radimo. A kako reaguješ na otpor? Na otpor, pa sa interesovanjem, sa zainteresovanošću i sa vrlo mnogo razumevanja. Ako više pruži otpor kad vi pravite neki sad podne razlike? Aha, u tom smislu otpora u... Ka terapiji, ka tome šta ti pričaš, ka šta ću ja na bračnoj i porodičnoj... Aha, dobro. Ko tu češće pruža otpor, muškarci ili žene? Pa muškarci. Oni su ti koji budu dovođeni, verovatno. Da, ali ne mogu, mislim, ja ne radim sa ljudima koji bivaju dovođeni, mislim, prosto to je unapred, ili kad se neko javi kaže, znaš, moja ćerka, ispostavi se da ćerka ima 36 godina, ima problem, ja kažem, dobro, izvolite, mislim, neka se ćerka javi, jer verovatno su u nekom toksičnom simbionskom odnosu, garant. Ne, tu bi trebalo posebno za ovakve varijante. Ne pričam za teže psihijatrijske bolesti, teže pod znacima navoda, gde stvarno pacijenti nemaju uvid da su bolesni, pa je potrebna asistencija. Ali kada tu treba se držati pravila da svaka punoletna osoba treba samo da zakaže pregled kod psihijatra, psihoterapeuta, life coacha. Vrlo često, ovo što si rekla, molim vas, jer možete da primite moje dete hitno. Ili mog muža čak bude. Ajde, ja za muža... Ja sam imala i to. Za muža nisam toliko i za ženu. Muža obično nas privatno. Ali za dete, onda kažem, ok, ja mogu da preporučim jednu od dve koleginice, jedna radi državno, jedna privatno, ovde kod nas u Kragujevcu. A koliko dete ima godina? Znate, 27 godina. Pa zašto dete ne pozove? Mislim, to je... Ali to govori odmah o problemu. Odmah govori o problemu. Majka zove da zakaže za dete od 27 godina. Zavisnički odnos i simbioza. Odmah znamo u principu u startu o nečemu čemu se radi. Ja moram da se vratim na ono muškarci žene. Ja moram da kažem da su muškarci mnogo ređe generalno među pacijentima kod psihijatra. Ajde sad pričat ćemo više o anksiozno-depresivnim poremećima. Nećemo da ulazimo sad u epidemiološke neke studije za neke druge poremećaje. I onda ja kažem da su muškarci, da li su muškarci manje anksiozni ili manje depresivni od žena, ali onda kad uzmemo jednu drugu psihijatrijsku bolest, a to je alkoholizam i druge bolesti zavisnosti, onda imamo mnogo više muškaraca. Tako da mislim da su muškarci skloniji samo lečenju viskijem, žestinom ili birom. Moje pitanje je trebalo da bude da li su muškarci otporniji ili samo manje svesni da su problemi? Šta je tu sada... Da ne odemo u neku drugu priču, pošto smo malo prepominjali u nekim našim privatnim razgovorima ovde Junga i kolektivno nesvesno i tako dalje, ja volim tu jednu priču. Muškarac je 30.000 godina bio samo lovac i nije radio ništa drugo, a žena je samo čuvala decu i vatru da se ne ugasi. I onda sam ja kao neki ženomrzac i ja ponavljam kao nekim drugim, ja poštujem i volim i verovatno se malo plašim svoje žene,
tako da ne primenjujem to u svojoj kući, sedi, čuvaj decu i vatru da se ne ugasi. A opet se plašiš? A opet se plašim, da. Mislim, ne primenjujem i opet se plašim. Ja mislim da se plašim i ćerka, ne, ćerka mi više komanduje nego žena. Hoću da kažem da muškarci su otporniji na neki način. Muškarci su više simpleks od žena. Žene i kad dolaze na terapiju i psihoterapiju... A što znači više simpleks? Pa konkretnije će da kažu. To je koliko poznavanja boja. Mi muškarci znamo plava, žuta, zelena, ne znam, ovaj zid, možda bismo rekli da je siv, ajde tu bi se složili, ne znam, boje ove lampe ili tako nešto. Jer, ajde dajem prijem, ja kažem ženi, donesi me moj crveni džemper, ona kaže ti nemaš crveni džemper, ja kažem kako nemam, sad ću da oboje crveno, ona kaže nije to crvena boja, pa ja ne znam. Znači, mi smo malo simpleks, zato što smo više manuelci, ratnici, slikari, kuvari, malo bolje. Žene bolje pričaju. Kuvari sasvim sigurno. Žene bolje pričaju, žene češće kuvaju, muškarci su bolje kuvari. Žene bolje pričaju, žene imaju bolje razvijenu intuiciju, žene bolje znaju da prepoznaju kad neko laže, ali zato isto žene bolje slažu, žene bolje ubede. I prosto, čini mi se da nam se evolucija, ko veruje u evoluciju, nije zaustavila u jednom trenutku, mislim da bismo došli do tačke da se muškarci i žene teško razumeju u govoru. Evo, ja moram kratak jedan primjer. Recimo, muškarac vidi da se žena sprema za izlazak. I vidi da je mnogo stalo da lepo izgleda. I ona ga pita, kako ti izgleda, kako ti, on će kaže, super, ekstra ti strava. A žena će češće da kaže, muškarac se sprema, kaže, nam je dobro ovako. Ona kaže, super ti je, a što ne probaš onu drugu košulju? To muškarac neće da kaže. A 90% žena će da kaže. To muškarac ne sme da kaže. Slažem se. Da. Ali dobro, mislim, to je dražu zapravo i ti. Ni ne padne mu na pamet to da kaže, znači, ali on je dobio... Muškarac neće ni da pogleda, ali će super. Tako je, i dobio je pitanje koje je na neki način i sugestibilno, ako ne eksplicitno i verbalno, onda je neverbalno, jel? A ako dobro poznaje ženu, onda je naučio je. I onda neće da ide okolo naokolo, već je da kaže možda ono što je nekako i pitan i što mu je najsigurnije. Da. Ajde ovako, isto još jedan primjer, žena gleda film. Muškarac nikad neće da je pita, jel moraš da gledaš to do kraja, ajde da idemo negde. Mogli bi da ručamo. A muškarac može da gleda utakmicu, a žena se kaže, hoćeš da gledaš i drugo poluvreme? Ne prvi put u istoriji ću da odgledam, što bi rekao moj sin, samo jedno poluvreme. Sasvim nelogično. Htio sam te pitam, pošto sam negde pročitao da si završila ekonomiju. Jesam. Onda si nakon toga uplovila u life coaching, između ostalog. Pa je moje pitanje, otkud ti i zašto baš na ekonomiju? Hvala ti što si proučio moju istoriju obrazovanja. Tako je, ja sam završila ekonomski fakultet i to mi nije bila želja i to mi nije bio prvi izbor i dobro je pitanje zato što si nekako implicira zapravo moju nepripadnost tome. Ali bila inercija? Ne, nije bila inercija, već je bila racionalizacija. Želela sam da upišem psihologiju jer sam od uvek volela ovim da se bavim, odnosno ljudskom dušom i ljudskom psihom. I od uvek sam prepoznavala to nekako, uvek, znaš ono kad mi se uvek meni obraćaju drugari za nešto i odaju mi tajne, plaču sa mnom, pa nekako ima valjda nešto. I ja sam zaista u tome uživala, ja sam njima, uvek sam znala šta da kažem u kom trenutku nekako, jeli šta da pitam. Međutim, onda kad sam sa roditeljima nekako razgovarala, tad je obično, u to vreme, to je bilo pre više od 20 godina, psiholog je uglavnom radio samo u školi. I to je bilo, psiholog radi u školi, nije to baš bilo nešto ni unosno, ni, tako, šta ćeš da radiš s tim, kako ćeš da živiš, pa ovo ti je možda isplativije. I nisu me nagovarali, ali sam ja kao dobra devojčica i kao racionalna osoba, kao onako racionalizacija značajan mehanizam odbrane kod mene, nekako sam zaključila da je to moj put. Tako da sam ja ovako uporna i istrajna završila tu ekonomiju bez jednog palog ispita. Ja se dalje nisam pitala da li ja to volim, da li želim, ja sam samo išla dalje. Postavila cilj i to je to. Postavila cilj i to je to, što je nekada dobro, ali nije dobro ne preispitivati se na putu ostvarenja tog cilja. Nije dobro kod slobodnog pada, na primjer. Tako je. I danas zaista radim sa svojim klijentima na tome da ne moramo da budemo taoci davno donetih odluka, jer su se promenile okolnosti, mi smo se promenili. I ja sam posle toga
odmah se zaposlila tamo, završila sam smer za bankarstvo, financije i osiguranje, radila u bankama, to je sve bilo fenomenalno na izgled, a ja sam duhovno, emotivno i psihološki umirala i nekako vremenom shvatala da to ipak nije za mene i onda zbog nekih ličnih problema, kako obično nekako svi uđemo u ovo, krenula na edukaciju iz NLP-a, onda tu spoznala dosta stvari koje me i muče i dalje sam išla u coaching, završila sam i edukaciju za sugestibilnu hipnoterapiju, za EFT, odnosno psihoenergetsku metodu, završila sam i za PEAT i evo sad sam na edukaciji iz transakcione analize od 4. godina i na tom dodatnom edukovanju, odnosno toj propedevtici koji nismo psiholozi, a želimo da budemo psihoterapeuti, je obavezan deo školovanja. Znači, ispiti koji nam pomogu, i to je isto važno da ljudi znaju, da psihoterapeut može biti svaka osoba koja ima 7. stepen stručne spreme, znači fakultet, bilo koji fakultet, ali mora da ima završenu onda tu propedevtiku, mora da ima završenu edukaciju iz psihoterapeutskog modaliteta nekog, naravno određen broj sati rada, supervizija, edukacije i tako dalje. Tako da, eto, ja sam u ekonomiji svojom odlukom, a ne željom, ali sam nakon toga to promenila u svojoj početkom 40. godina i dalje radim na tome. Znači, ja sam potpuno napravila preokret u karijernom putu i to mi se pokazalo kao jedna od najboljih odluka u životu. Jer stvarno ovo što radim je pokazalo se i u iskustvu klijenata i u svemu onome što radim da je to stvarno moje. Sad, gledajući ne pomisli kako sve to tako išlo bajno i podmazano, pošto ekonomija, bankarstvo, life coaching, nekako, kad se slušam, to sve ide onako kao da klizi. Ti si u jednom periodu, bez da ulazim u detalje, prolazila kroz onako baš jedan privatno turbulentan period, kada te život onako sa svih strana gnječio i uprkos tome ti si istrajala u tom life coachu. Kako si to uspela da prosto, ti si tu najviše radila na sebi u stvari? Jesam, kako ne, godinama. U jednom periodu je delovalo onako, baš više stvari se nagomilalo i pričala sam ja o tome, naravno, i pre nego što sam počela ovim da se bavim, i gubitak stana, i bolest oca, pa nažalost njegova smrt posle toga, i priprema za odlazak u inostranstvo, pa onda odustajanje od toga i razne neke životne situacije koje su, pa onda psihosomatski moji problemi zbog tog doživljaja nepripadanja na poslu. Ja sam imala ozbiljnu psihosomatiku. Međutim, ono što stalno napominjem, ja mislim da je zapravo jako važno, pošto imamo tu negativnu motivaciju i pozitivnu. Negativna kada nam je toliko loše da moramo da odemo odatle, a pozitivna kada nam je toliko jak cilj pa nas baš tako jako privlači. Ako postoji energija, jaka energija, ta dva polariteta, mi ćemo najviše moći da se pokrenemo, a ja sam ih imala obe u isto vreme. I bilo mi je jako loše tamo gde sam bila, znači nije bilo mlakušno onako. Mislim da onda ne bih se pokrenula. A ovde sam pred sobom imala nešto za što sam osetila da ću se kajati celog života ako to ne probam. I onda sam ja spalila sve mostove i krenula ovim putem. Prešla na Rubikon. Kada si ti posljednji put palio sve mostove? Ja sam prvo u životu znao šta neću da budem. Aha, šta je Mislim da to? sam bio jako da završim ekonomiju ili tako nešto slično, jer je mama bila ekonomista i to mi je bilo jako odbojeno, ona je bila u onom periodu kada su se ručno sabirale one kartice, slagale, ne slagale i tako dalje. I onda sam znao šta neću da budem. Onda, pošto sam rastao bez oca, ostao sam bez oca jako rano, jako dominantna muška figura u mom okruženju je bio jedan lekar, ginekolog, nažalost sad je pokojni, bio je legenda kragujevačke ginekologije, prvi privatni ginekolog, možda čak i u Srbiji, pomenut ću pokojnog Mišu Pavićevića, koji je, recimo, u to vreme, kad sam ja bio klinac, govorimo o 80. godinama, priča se o njegovoj odbrani doktorata, najmlađi docent, radi eksperimente, donese slike iz Amsterdama, iz Rima i tako dalje. I ja nisam znao, mislio sam šta može čovjek u životu drugo da bude sem ginekolog, muškarac. I ja sam bio fasciniran sa njim. U nekom momentu su se oni ocelili, nismo više živeli jedni blizu drugih. I ja se sećam u 6 godina, predškolsko neko, kako se tada to zvalo, vaspitačica je rekla da nacrtamo šta ćemo biti kad porastemo. I svi su dečaci crtali fudbalera, vojnika, policajca, šta ja znam, a ja sam nacrtao, počinju deca da se smeju zapravo. I vaspitačica kaže, što smete? Bane, kaže, nacrtao muškarca u haljini, a ja sam u stvari nacrtao muškarca u mantilu.
lekarsku. Uspio si da ih ubediš. Da. Sad... Nisu zvali roditelje. Sve tokom studija do mog odlaska srednja medicinska škola, kad se srećem, zato sam i otišao u srednju medicinsku školu. Svi su očekivali da se upišem gimnaziju kao đak generacije u osnovnoj školi, a odlazim u medicinsku školu da bi što pre ušao u bolnicu. Da bi što pre počeo da se bavim zdravljem. I dalje čvrsto rešen da budem ginekolog. I onda negde tokom studija, prvo se u srednjoj školi susrećem i onda tokom studija upoznajem neke ljude prvo privatno, koji su mi i dan danas neki od najbolji drugovi, i upoznajem divne moje profesore, s kojima i dan danas radim, neki od njih su u penziji, neki još uvek rade, koji mi otvaraju na 4. godini medicine to jedno fantastično polje psihijatrije, ali onda moram da kažem, ja kažem, majci, znaš koliko je dobra ova psihijatrija? A njena prva reakcija je, nemoj sine, molim te, ono, majka koja je sama odgajala sina, u to vreme, još. Da, treba da ona se diči time da će on jednog dana biti dobar lekar, on hoće da bude psihijatar. Samo psihijatar. Moram da kažem i direktor, kad me je primao na razgovor, kad me pitao potencijalno da radim u kliničkom centru, tadašnji direktor, posle profesor Radeta Pavlovića, ovom prilikom, kaže, šta bi volao ti da budeš? Ja kažem, ja psihijatar. On mi je rekao, gde ćeš među njih tamo, što ne budeš gospodin čovjek hirurg, recimo kako. Sad, tu sam negde, do 6. godine mi je možda čak bilo pola-pola, da mi je neko na kraju 6. godine ponudio ginekologiju, možda bi je tada sad se ne kajem nikako, znači 100 puta da se rodim, 100 puta bi prošao ovim putem i psihijatriju zaista volim i nekako, ne znam dok će me držati, ali rad sa pacijentima ne može da im bude naporan, iako ih nekad imam zaista puno, ali zaista onako, ovu profesiju kojom se trenutno bavim jako volim. Je li potrebna ta ljubav prema ljudima da bi se bavio psihijatrišom? Sad, to je za neku možda dublju psihoanalizu ili analizu kolika je ta ljubav. Neko bi rekao, a ja ću biti iskren, neko bi rekao da li je to ljubav prema ljudima, toliko posvećivanje pacijentima ili moja želja da se dopadnem drugima. Moram budem iskren prema sebi. Ja uživam, evo opet ću malo digresiju napravim, prvi moj radni dan, prva ambulanta. I ja sam mislio da niko neće doći. I hajde da siđem do šaltera da pitam da li je neko predao knjižicu, položio specijalistički pre 5 dana i radim ambulantu. Bruka da bude prazna. 3 knjižice predate, a moj dobar drug, profesor, sadašnji dekan, Vlada, kaže, ma daj to poslo neke svoje da predaju knjižicu, da ne je bilo. To je bila jedna šala i onda smo krenuli od toga da sećam se svo troje, sećam se svih, jedan od njih i dan danas dolazi, i došli smo do toga da sad kad bi mi predalo troje knjižicu, ja bi se jako loše osjećao kad radim ambulantni dan. Da mislim da rastem, ali opet to govorim možda o mom narcizmu, nije možda, ja radim na svom narcizmu, ne znam koliko dovoljno, ali radim na svom narcizmu koji mi je onako najdominantnije prisutan od svih onih devijacija. Ne mislim da zadovoljam kriterijum za poremećaj ličnosti, ali mi je blizak i moram da budem samokritičan. To mi kažeš nakon što sam te pozvao emisiju. Da. Ja sam jako srećan. Pa zamisli da si pozvao nekog drugog od kragujevačkih psihijatara da ne slažem. Pa kako biste posle nastavili sa radnjom? radnjom? Da, ja mislim da ne znam kako bi ja to podneo. I tako da to me, možda mi hrani ego, verovatno mnogo, verovatno doprinosi tom mom narcizmu s kojim se borim, koliko uspešno ne znam, ali zaista volim da radim s pacijentima. I to mi je negde satisfakcija kada vidiš pacijenta koji je bio jako loše, koji je možda bio hospitalizovan, a sada je počeo da radi i ja moram da napravim razliku. Održava me taj rad klinički sa hospitalizovanim pacijentima, sve je ovo privatna praksa, izleti neki i sve to je onako dobro, marketinški je dobro, to čini psihijatra popularnim i tako, ali ja ipak to možda najviše onu pravu psihijatriju, one najteže pacijente koji su hospitalizovani, s kojima mora mnogo da se radi, kad ih ja vidim da se ostvaruju kao uspešno zaposlena lica, kao možda roditelji, supružnici, to je zaista, meni lično najveća satisfakcija. Slažem se. Mogu li samo da odam priznanje za samorefleksiju koju si imao ovde, jer veliki broj nas, mislim, prirodni deo je taj narcistički deo naše ličnosti. On je neophodan u razvoju. Ko se bavi zdravljem i mentalnim zdravljem. Apsolutno. Da, ja mislim da je to tako. I toliko je stvarno fenomenalno što to možeš da priznaš. Dobro, možda time sad ima ona i obrnuta psihologija, jel? Ali provalila sam se. Nisi ti, kao nisi ti takav, ne, nisi. Ali ne, stvarno je, mislim, to nekako jako važno. Prepoznati kod sebe, raditi na tome, ali i priznati. I to mi je nekako
kod mene prepoznajem jedan deo, dobro, ja imam tu spasilačku ulogu, jel, pa tako negde, u to se upecam. Omnipotentno, sve možemo da rešimo. Pa to, da, i kao ja ću sad to da rešim i onda ja to naravno radim na svojoj psihoterapiji, na svojim supervizijama i tako dalje, ali primećujem, pošto sam ja dosta prisutna u medijima, jel, kao što si i ti, jer nisu sve tvoje kolege, iako su neki od njih verovatno jednako uspešni kao ti, nisu svi medijski prisutni kao ni moji. Ne, imat ćemo jedan blog posebno o njegovoj popularnosti, to sigurno. Da, može. Pa to će biti baš interesantno. I onda, znači, mi smo ipak odabrali to da radimo, mislim, ovde na tebe i mene, ja takođe uživam u tome. Ali ja mislim da to radimo, evo, ne znam, opovrgnite me ako nisam u pravu, na jedan zdrav način, zato što mislim da dajemo vrednost koja drugima... To što nam treba smo iskoristili da pomognemo drugima. Zadovoljimo i nas i druge. Sad ima jedan dobar, u nekom podcastu je bilo, parafrazirat ću, i onda je neko rekao kao, šta je ključ uspeha u životu? Kao da spojiš profesiju, ličnu ljubav i zadovoljstvo, finansijsku dobit i porodične obaveze, sve u jedno, i onda si uspeo. A onda ga voditelj ga pita, a kako tu raditi? On kaže, nemam pojma. Ali to je znači onako bilo nešto čemu težimo, ali okej, kao, finansijski, ajde sad malo da se dotaknemo i toga, i finansijski aspekt jeste bitan nama da bismo dobro radili i generalno finansijski mi dobro prolazimo sa ovom profesijom kojom se bavim, mislim da i ti si u principu zadovoljna, a s druge strane ja moram opet da kažem, psihijatrija i svo to bavljenje mentalnim zdravljem daje jednu širinu. Psihijatar mora malo da zna i o muzici, malo više, o umetnosti, ali onda mora da zna i o reality showima, mora da zna i o, ne znam, ja posebno, recimo, ne znam, fudbalu, sportu, navijačkoj sceni i tako dalje. Mora, jer mu dolaze pacijenti sa različitih strana. Mora da ima to dobro opšte obrazovanje. Ali malo te profesija gura i onda tu opet imaš benefite od svega toga. Tako je. A kako se resetujete? Kako ti, recimo, u toku dana, jer imaš neki svoj limit, ajde kažem, mentalni, sa koliko ljudi možeš da radiš i kada taj limit ispuniš, šta je tvoj reset? Imam, shvatila sam da mi je preko 5 klijenata dnevno previše, da ne mogu da niti da dam šta je potrebno, niti ja da podnesem, prosto se isključujem u nekim trenucima, tako da mi je to neki maksimum kad pričamo o kvantitetu, ali i zavisi, pošto već kad radim s ljudima duže vreme, znam ko sa čime dolazi, nekada to nije, ako je troje, da tako kažem, težih klijenata s kojima nekako ja procenjujem da mi teže. Teže mi... konekcije rada... Tako je, nekog problema s kojim se malo duže radi, negde da ja osjećam da imam da mi ne ide lako kao, jel, sa nekim drugim, što je sve potpuno i okej i očekivano, ne ide nam sa svakim isto, onda će to da bude 3, a ne 5, jel? A ja se resetujem, ja se recimo kroz socijalne kontakte punim, ne praznim se, vrlo sam ekstrovertna i nekako meni to znači mi fizička aktivnost, ali ne, nisam neki sportski tip, nego šetnja, brza šetnja i fizički rad. Dobro. I ono što sam rekla, socijalni kontakti, ali sa ljudima za koje znam da će moći da prepoznaju koje su mi potrebe, ako je to ćutanje, ako je to nuđenje rešenja, ako je to ne nudi rešenje, samo me sluša, jel, da nekako to bude kompatibilnost i prepoznavanje nečega što meni treba u tom trenutku. Eto, to je to. Radim i neke energetske tehnike, kada osetim zaista da sam energetski preplavljena, meni EFT stvarno dosta pomaže. Ipak je to, mislim, i akupresura i akupunktura, malo pre smo pričali, vekovima pokazano, a EFT se zapravo radi na supresiji tih akupresurnih tačaka, odnosno na njihovoj aktivaciji. Tako da, eto, to mi sad pada na pamet. Znači, ti otprilike, Ana, kod nekog 5. pacijenta već, to je osoba koja dođe kod tebe, osjetiš neku vrstu zamora. Da. Tvoj put su negde 86, 7. Nećemo o tome, zato što to zaista, što bi rekla moja žena, tvoja ambulanta ne liči ni na šta. Da, drugačije je vrsta stvarno. Ne, zato što ja imam velike ambulante i to je neki sistem rada koji generalno ne želim uopšte ni mladim kolegama da prenesem kako se to radi. To sam ja razvio sa tim ogromnim, tim masovnim, što bih ja rekao, susretom sa pacijentima. U privatnoj praksi su pregledi 30-40 minuta prvi, kontrole 15 do 20 minuta. 2 puta nedeljno radim u privatnoj praksi, a na klinici sam svaki dan.
Doduše imam i ovaj deo kroz fakultet, koji mi jako osvežava rad sa studentima, moram da pomenem, to mi je onako nešto možda i najlepše što se radi. I najviše se daješ možda? Pa nažalost nemam više vremena koliko sam imao kad sam bio mlađi asistent. Na predavanjima studenti će da sude da li su zadovoljni ili nisu. Prosto me osvežava zato što kada prisustvuješ studentskim ispitima i predavanjima, terate da obnavljaš specijalističkim, na doktorskim studijama, radiš sa doktorantima, izradu njihovih doktorata, to dosta onako osvežava. Što se tiče relaksa, trudim se da ne radim vikendom, ako mogu, da ne radim vikendom, da budem sa porodicom i slobodno vreme trudim se da povedem sa porodicom, volao bih da mogu više da vežbam, vidi se kako malo, odnosno ne vežbam. Imam jednu veliku strast i ljubav, a to je navijanje. Nisam na navijačkoj tribini, lokalni sam navijač i podržavam lokal patriotizam i to je moj radnički. I evo, sad se bliže utakmica s Partizanom, idem i na gostovanja, to je jedno potpuno osveženje sa ljudima koji te ne pitaju ni o poslu, ni o nauci, ni o medicini, znači pričamo o fudbalu, o igračima, o sudijama, psujemo, vrištimo na neke ljude koje ne znamo, ne poznajemo, pamtimo im da im vratimo kad dođe kod nas na čikadaču i tako, ali to je zaista jedan veliki, znači, ventil. Nije naša zemlja velika, gostovanja nisu daleko, ja moram opet da kažem da Radnički iz Kragujevca jedan od klubova, baš porodični, Radnički ne može da vam obeća rezultate, Radnički ne može da vam obeća titulu, Radnički ne može da vam obeća da će biti prvak Evrope, sveta ili tako nešto, a zato može da vam obeća jedno porodično uživanje i nas, recimo, 150 ode u Kruševac svojim automobilima, porodičnih ljudi. Ko na svadbu. Ne, ali to nemaju Zvezda i Partizan. Vi nemate 150 Beograđana koji će sesti, porodičnih ljudi, iz Beograda doći u Kruševac da navijaju za Zvezdu ili Partizan. Doći će navijači Zvezde i Partizana iz Kruševca, Trstenika i onih pravih vatenih navijača malo iz Beograda, ali porodičnih, ja mislim da su samo Radnički iz Kragujevca i Novi Pazar to ima. Tako da, to mi je veliki ventil. Ja moram samo ovako pred kraj da ispričam jednu anegdotu vezanu za tebe koja ovako pravi potpun krug oko toga kakav si stručnjak i koliko si zapravo popularan kao psihijatar u Kragujevcu. Naime, ja sam dežurao sa nekim drugim profesorom na našoj klinici i bilo negde oko 9 sati uveče. I dolazi čovek onako mrtav hladan, naizgled deluje potpuno okej, penji se gore u 9 sati i mi ga gledamo kao kako sad ovo pregled, šta je ovo, i čovek koji izgovara rečenicu i kaže: ja ne znam što sam ja ovde, ne znam da li treba da budem ovde, ali samo su mi rekli da tražim Baneta. To je otprilike to. Pa dobro, da, to, sad kao raste moj ego i moj narcizam, i okej, volim što pacijenti dolaze kod mene i radit ću dokle budem. Imam još neke ljubovi da završim, imam kao pišem neki scenarij za film, valjda će jednog dana biti gotov. Biće omaž mojim pacijentima i mojim kolegama. Za kraj bih vas pitao, da li biste nekog svog poslali jednog kod drugog? Člana porodice, prijatelja? Mogu ja prvi, ajde sad. Apsolutno. Svakako, evo, meni je drago što smo Ana i ja ovde zajedno i što ću sada imati, ja slobodno mogu da kažem sam da se ponudim onako, saradnicu, tako da malo nam je ta distanca Beograd-Kragujevac, ali nije velika, ali zahteva opet neko, da kažem, materijalni izdatak da se ode do Beograda i ja bih volao da upoznam što više ljudi koji se bave life coachingom i psihoterapijom, uživo da ih upoznam, jer onda stvarno mogu da ih preporučim kada vidim kako to rade i čime to rade, tako da bih svakako uputio i upućivaću. Kao profesor psihijatrije ti si potpuno za to da life coaching treba implementirati u, ajde da kažemo, potrebnu psihoterapiju, i life coaching, i socioterapiju, koja je na ovim prostorima nekad bila pionirska u Evropi, a sad nam se iz te iste Evrope prodaju kursevi, pričaju nam kako treba da radimo, a mi smo to radili, neki naši profesori u Beogradu, Kragujevcu, još 70. godina, ono što nam sad Francuzi i Italijani prodaju kao nešto novo. To je taj socioterapijski deo, ali svakako sve to treba implementirati u zaštitu mentalnog zdravlja. Hvala prvo na lepim rečima i potencijalnim preporukama. Jeste da nisi upoznao ljude koji bi mene preporučili, koji su radili sa mnom, ali pretpostavljam da možeš da proceniš kroz ono šta si čuo, jel da? Kako verovatno radim s ljudima, tako i ja, nekako kroz ono što sam čula i kroz par primera koje si naveo, procenjujem da u radu s ljudima ovaj narcistički deo je ipak
u drugom planu. I zato bih te preporučila vrlo rado ljudima kojima nećeš dati, koliko sam shvatila, samo psihofarmakoterapiju, već ćeš ih i poslušati i prema njima postupiti ipak nekako interagovati s njihovom dušom. Nažalost, neću raditi puno, sem površinskih metoda nećeš ni moći sa tim, psihoterapije, ali ću ih iskoristit ću poznanstva i preporuke da pošaljem kod nekoga, pod obavezno. I to je jako važno, zato što to mnoge tvoje kolege ne rade, ne umeju uopšte o tome, niti umeju, niti znaju, niti žele o tome da pričaju, nekako superiorno posmatraju sebe i svoju profesiju i nemaju taj širi pogled na čoveka kao na jedan sistem koji se razvija. Tako da mnogo mi je drago što sam te upoznala i što sam imala priliku da sa obojicom ovde razgovaram i razmenim iskustva i sad nekako da znam koga da, pošto nam je potrebno nekad saradnja. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala. Ja sam siguran da smo ovim uspeli da nekako spojimo ta dva sveta, psihijatrija i life coachinga i da to bude jedna celina. I psihoterapija. Tako je. I nadam se gledamo u sledećem podcastu. Ako nas večeras budete sanjali, zapišite. To znači da vam vaša podsvest nešto govori, pa slobodno šaljite pitanje. Vidimo se.